I pozdrav svima ljudi, danas počinjemo novu sezonu Minecrafta. Da, nije kao da to niste očekivali od mene. Evo ga. Odlično. Bolje nisam mogao da dobijem. Bolji spawn. E sad, odmah ću da idem da istražim onu piramidu, samo da napravim pickaxe. I to kameni. Razmišljam se da ovo preživljavanje bude u pustinji. Jer iskreno, interesantno bi bilo u pustinji da bude preživljavanje. To jest da živim u pustinji. Jer... Dobro, voda ne bi bila problem, jer ipak je ovo Minecraft. Ali bi životinje, na primjer, bile problem, drveće, mada i to može da se reši. Tako da, pravimo kuću odmah, neću odmah idem da majnujem. To ću samo malo da izmajnujem koliko da imam dobre alate da radim s njima. Za sad ću ovdje da budem, a kasnije će da vidimo gdje ću. Skeleton je dovolj, da. Vidio sam ugalj. Iza mene. I creeper. Sada znam kako ću da ga sredim. Stvari. Pa pucaj creepera. Ima da me ubije. Da. Dobro, sapling. To treba da pokupim malo. Htio sam da probam da dobijem music disk. Ali mi izgleda nije uspio. Blokovi. Tako. Da napravim bolji pickaxe, da pokupim ovaj iron. I dole što sam video, prvo ću kovu. Valjda neće još neki skeleton da priđe iza leđa da me ubije. E sad, trebalo bi da počnem malo redovnije da snimam. Sad ne znam koliko će to da bude tačno. Ništa ne obećavam, ali trebalo bi redovnije da snimam i redovnije i bolje epizode Minecrafta da izbacujem. E sad, jedini problem je to što nemam pri ruci kompjuter. Pa ne mogu da malo bolje editujem videe. Ali i nije teško snimati bez editovanja. Nekako lakše je. Ovo bi trebalo da bude dovoljno za sad. Da pokupim ovaj iron. I idem u onu piramidu da vidim da li ima nešto bitno tamo. Bilo bi dobro kad bi našao sedlo. Dobro, 9 irona. E sad, ne planiram ja odmah da počnem da kopam dole, da majnujem, ili da pravim bazu neku stalnu, dok malo više ne istražim ovo. Inače, dodali su, mislim da sam to već rekao bio, da su dodali
Šta? Dobro. Počeo Minecraft da mi ludi. Bitno je da ne padne novi pressure plate. Malo mi secka Minecraft, ali dobro. Eto, to je najbitnije uništeno. Dobro. Prvi čas. Sekiru nisam napravio. Izvinite. Nisam bio napravio sekiru. Diamond armor. Golden apple. Koske. Pesak. Jo. Dobro je ako nađete ovakvu piramidu na početku. Dobro. I ova knjiga je... Učinilo mi se da piše Fortune 3. Ali dobro. Sada pokupim samo... sa ovaj TNT. Jer iskreno može da bude koristan. E sad, idem malo da istražim ovdje okolinu. Ako ima neko selo ili nešto. Ubiću jednu samo za sad. I da nađem dobro mjesto da napravim bazu. Jer ne može to da bude baš... Wow! Nisam očekivao selo ovako brzo. Dobro, znači ova epizoda će da bude malo... opuštena. Bez jurnjevi za čudovištima i glupiranjem. Mogu bi da uradim nešto, za to ću malo više da moram da... Mislim da ću malo više da moram da majnem iza kamere. Jer realno... Gledaj. Prekini da laguješ! Izvinite se, da se kuna. Evo ga. Morao sam ekran da očistim, možda do toga bilo. Još kad bi ono telo odmah da se vrati u Minecraft. Ne, još uvijek. Ne znam, valjda ne smeta vama. Meni neće da smeta dok god mi ne remeti igranje. Ovdje gore znam da ima jedan chest. Nemam više gdje ovo da stavim. Pressure plate mi ne treba, to mi ne treba. I ne treba mi... O. Slučajno sam kaktus se stavio na dvojno mjesto. Čest, naravno. A te stvari mogu da se dispunu. E sad, plan mi je... Plan mi je da napravim sljedeće. Isto ono što sam imao u prošlom preživljavanju. Ne više gdje ovo da stavim. Dobro, vratit ću se. Dobro. Napravit ću... Sea pickles. To će bude korisno. Napravit ću... Hotel 5%. Kao kod Igija. Ako ne znate koji je player, šta da vam radim, subscribeujte se na njegov kanal. S
Sad, šta sam pravio? Ne! Za malo, za... Blago vam je Minecraft. Ne bi bilo dobro blizu sela da napravim, ali ne bi bilo loše da budem u blizini sela. E sad to nema smisla, ali opet. Uzmem samo ovaj krevet. Neću odmah da legnem. Samo da vidim. Ovo mesto je super. Pa da. Ima sve što ti treba. Samo da uspijem da pobegam malo ovaj čud. Pa da, ovde je blizu piramida. I sve je blizu. I čudove što su blizu. Jao, mali! Njih mrzim. Marš! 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 Ne! Ubiše me. Dobro je, pa nisam daleko. I možda ću sada mogu da prespavam. Ili ipak ću da probam da ih izbegnem sve. Ako je to uopšte moguće. Samo da se, da mi se stvari ne disponuju. Ne, ne mogu da spavam, oni mi smetaju. E, dobro, sekira. Udri sad. Ne. Dobre. Preživao sam. Uspeh. Sad neće ovde gdje sam Lego baza da bude. Baza će da bude. Ako popunim ove delove, ovde, mogu da napravim super kuću, ali ovde mi se sviđa, više sviđa jer je ravnije. Ovako, tu. Na sredini. Pa ću okolo da pravim. O, u stvari. Mislim da ovde je dobro. Samo da sklonim ove kaktuse. To. I spawn point. Da stavim ovako čestove. Pošto će brzo da mi ponestane prostor. Samo ću da ispobacam sve stvari zato što ne mogu sad da ih slažem. Sad ću da idem da skupim drvo, kamenje. Ako budem našo. Imam 4 sedla. Dobro. Nije loše da ih imam, ali je loše to što nemam konja nijednog. Znam, sad sam vidio što nisam pokupio. A gdje sam ja uopšte umro? Ovamo negdje velje. Da. Gdje? Gdje kramp mogu da odleti? Znam da ga nisam ostavio. I ja. Dobro, znači ovo mesto nije toliko ravno kao što sam mislio. Ali ovaj deo koji sam ja izabrao je poprilično ravan. Dobro. Uredno. To je ha. Našao sam košnicu. Neću još da je uništavam. Nešto sam bio radio dok sam igrao ovako Minecraft, pa nije ispalo dobro, jer većina pčela mi pomre, to jest umru. Tako da ću da napravim prvo tamo tu neku mini farmicu. Ne, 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 meni treba.
da ne bi bili ljuti, posadit ćemo ovo nazad. Ja mislim da je, da, ovo je svešar grepa. Ja ću ovako onako odmah samo da je posadit. Jel su ovo krompiri? Gledaj, nisam vidio. Ne, ovo su isto svešar grepe. Ne! Ubi ih samog sebe. Ovo. Dobro, znači ima samo svešar grepe. To je već malo loše. Uuu. Sada imamo čast. A, dobro. Rana. I potrebštine. Uuu, rabbit foot. To je korisno. Ti si... weapon? Weaponsmith. Za 3 emeralda će da mi da sekiru. Ja imam 0 emeralda. Ti si... Sada ti niko? Dobro, znači ti si niko i ništa ovdje. Ti tražiš 20 vita za 1 emerald, što mi također ne odgovara. Jer ima neko ko traži nekoliko šargrepe. Ti isto tražiš vit. Ti tražiš ove bre. Beetroot. Mislim da ću već da počnem da ih zatvaram. Samo gdje beš ono moja... Aha. Tamo je. Idem. Sad bi trebalo da skupim drvo. Poprilično drveta. I znam dobar trik za to, ali... To bi bilo korisno samo kad bih imao... Vein miner mod. A ja to nemam. Tako da ćemo... Tako da ću idem da skupljam ovako drveće. Drveće. Nisam pogledao da li su dodali da može da se legne. To znam da može na kompjuteru, ovdje ne znam. Nisam nešto preterano... Nisam poneo nijedno sedlo. Mrzi me sad da se vraćam. Ću da skupim drvo. Taman ću onda iza njega neko mesto da napravim ili disku. U stvari mogu bi u planini da napravim za njega. Onaj, tamo što je iza mene. Pa da, tu ću i za villagere da napravim mjesto boravka. E sad, kuća ništa neće preterano fancy da bude. Biće dobra da odradi posao. Jer u prethodnom preživljavanju sam svo vreme bio u pećini. I van epizode sam bio napravio kuću. I to je bilo od kvarca. Ne kažem da je loša bila, ali... Još jedna pčela. Kad sam ih tražio pre, jedva sam ih našao na po nekih 100 do 200 blokova razmaka. Isto je ovako poljana bila. A ovdje ih pronalazim jedne za drugom. Dobro. Dobro je, pa one imaju isto ovo. Isto mogu da vas prate. Kao i svi ostali mobovi. Inače, ovu... Snimit ću ovu epizodu. I još jednu, mislim sada. A ostale dve ću vjerovatno sutra tek da snimim. A možda ću i sada, ne znam. Da, ono je. Košnica. Mislim da znam sada šta je bio problem u nama, ali dobro. Što nisam mogli da ih nađem. Treba mi da bude poljana. I da bude biom gdje imam dosta cveća. Ja mislim da je to bio problem. Ja mislim da imam negdje, možda nekih, neki pola stek drveta sad. O, 40. Biće dovoljno za kuću, obično. Ono, ja ću da napravim kuću, ono, drvo plus kamen. I to će da bude...
Razmišljam sad da li da bude 9 ili 7 blokova. Da, bit će, ja mislim da će da bude 9 blokova unutra. To ne bi trebalo da mi uzme previše ni drveta, ni vremena. Ali Pametnjaković nije napravio pickaxe. Ovo je neki zombi umro. Čim je ceo set armora, još ako je ovo... Sad ću da im... Da, nije ni pipnut. Ništa, obući ću ga. Nikad nisam nosio ceo kožni armor. Pre. Dobro. Sad bi bilo dobro da odspavam i da počnem da pravim koji, u stvari za osnovu mi treba dosta cobblestone prvo. Tako da... Imam drvota tu. To mi treba, to mi treba. Pickaxe. Mogu bi, vidi. Što da ne. Biće korisno za pečenje hrane. Tamo neću da moram da trošim previše uglja. Stvari. Nešto mi se baš i ne sviđa ova planina ovde za to što sam ja htio da uradim. Ne znam, ću ga vidim. No. Oba su spremna. Tako. Pa nekako mislim da će mnogo da bude... Ipak me udario. Mislim da će mnogo da bude ako budem pravio celu građevinu, samo za njih. Jer ta građevina treba bude poprilično velika. Da bi svi oni stali. Ne znam. Razmislit ću. Neću, no oni neće nigde da pobegnu. Ako budem svaku noć prespavao, onda ne bi trebalo da ih napadaju čudovišta. Ako legnem odmah čim padne mrak. Ako ništa, napravim jedno 20-30 šavala i idem da iskopam zemlju. Šta bre 20-30? Ja sam blesav. Nekih 10 šavala, možda i toliko. Kako poznajem sebe, treba će mi više od steka zemlje. Ovog bre kamena.
Dobar, mislim da će da bude dosta. Još malkice ću onako da skupim, čisto dok mi ne pukne pikeks. Dobro. Stvarno moram da zatvorim sve ovo. Treba će mi to jedno i to. Evo ga, očistio sam temelje, samo da radim još nešto. Tako. Dobro, sad dozem kamenje. U stvari. Čekaj. Pa praktično ja sam sad ispao idiot. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Da, iskopao sam jedno više. Nemoj se. Ne znam što je nekima problem da igraju na telefonu igrice. Ovako je. Stvari, tu će da ide drvo.
I pazi sad kad ne budem imao dovoljno. Jedan. Jedan, dva, tri. Evo ga, vratio sam se. Ići ću četiri ipak. Evo ga, i poslednji stup izgrađen. I već pada mrak. Izvinite na prekidima. Lupali su iz susedne sobe, pa sam morao da pauziram na kratko. Usput snimit ću Granny, ali se razmišljam da li da snimim prvi ili drugi deo, to ne znam još. Ili ću oba. Oba ću sigurno, a sad koji prvo ne znam, da ću drugi ili prvi. Jer prvi, koliko mi se čini, izgleda su ga završili da više nema update-a za njega, nažalost. A mogli su još dosta stvari da dodaju. Možete, stavite na mir. Moram da pazim da villageri oni ne pocrkaju. Jer ako oni umru, ja ga ugasim. Makar dvojicu da mogu da se čuvam. E sad. Ovdje sa strane sigurno treba da ima. I sad ću da vidim koliko će prozor da bude. Nekako mi je preveliko da bude celo ovo prozor. Tako da. Eto ga. Tu će da bude tako. Ovde. Će da bude pomeren malo. I on će isto da bude ovako nekih 3 do 4 bloka. Neću na ovoj kući drugi sprat da pravim, zato što nemam ideje više za drugi sprat, uopšte. Dobro. S razlogom ova strana ovako izgleda. A možda u stvari ipak ću da stavim jedan prozor od... Ne pravi mi se druga sekira. U ovaj video će još malo, pa sat vremena da traje. Samo da bolje da sam streamovao. Iako uopšte nemam opremu i uslove za streamovanje, tako da bolje da ćutim. E sad, da uzmem crafting table odavde i da ga prebacim ovamo. Nažalost, ovu vatru ću da moram da uništim, ali planiram da napravim nešto interesantno. Kao dekoraciju. Biće korisno na svoj način, ali opet... Trebaće mi to.
Neka budu dve. Tako. Bukvalno kuhinju pravim sad. Da idem po još ajrona. Brate, kako ovaj telefon počinje da me nervira ponekad. Ma to dobro. Nije baš da malo igram. Treba će mi... Da, staklo sam teo da napravim. Da i sve da spustim u jedan čest ovako da bude. E sad, koju polovinu uništavam? Molim te da nije ona sast... Dobre. Jedno mesto prosto treba. Usput. Nije, znači ovo se brzo uništava samo sekirom. Ispeći ću stek peska. Prosto neću ja, nego će pećnica, ali opet. Tako. Malo ću da provam da je dekorišem sad. Dok ovo. Dok se malo ove stvari skrčkaju, tako reći. Treba još jedna sekira. To što hoću da pomerim ovaj prozor za jedan blok. Ovdje bi dobro došao krevet, ali za taj krevet mislim da ću da smanjim prozor. Da. Ovdje ću da napravim krevet nekako lepo da izgleda. Pa dobro. Može da se napravi super kuća i bez nekih preteranih resursa. Poprilično sam zadovoljan kako ovo izgleda za sad. E sad, neće toliki problem da bude krov, ali... Nešto mi se ne pravi odmah. Jesam glup. Stavio sam čest na mesto gdje neću da mogu da ga otvorim. Pomerit ću. Naravno, ovo će da bude... Ne mogu sada krov da gradim, jer moram još malo cobblestona, irona da skupim i tih resursa. Također, van epizoda ću da pohvatam villagere i da ih... Dobro, to je to za sada, ne mogu. Trenutno bi trebalo da je sve gotovo. To se trenutnog stanja kuće tiče. Ovako će za početak da izgleda, pa ću posle da dodam. Ja mislim da ću da je povećam za još jedan nivo gore. I tek onda da dodam krov. Zato što nekako glupo je da se krov dodiraju s ovim. To je to za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, opalite like. Šerujte video sa društvom. I subscribeujte se. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi.